Alex gde je? Sigurno se on tušira sad. Ne tušira se. Napio se i nestao. Volim. Luka i Aleksa su u mom krevetu. Šta sad to treba da znači? Ne znam. Nisam baš sve razumela. Uglavnom su pevali. Najbitnije je da su njih dvojica zajedno. Kao braća. Kao braća. Dobar dan. Da li si ti Jelena? Da. Mislim, da, ja jesam Jelena. I sada ću malo da umrem, a ti vidiš šta ćeš. Ovo je znak. Jebote, šta je ovo? Šta ješ ti u ovom krevetu? Kom su ovom krevetu? Šta je, bro? Igle se delije! Sad se malo osvežite, dovedite se u red i dođite u dnevnu sobu. Čeka vas Lila. Lila? Da. Znači, ti si čovek od poverenja Adeka Nača. Ne, ja sam član upravnog odbora ispred manjinskog vlasnika. Znam sve, nego testiram te ono, čisto malo. Ja sam čovek koji nikada ne laže. Pa gde se još veće laži od te, molim te. Radiš za Brunera. Jel ti misliš da si ja Sisila Vesla, a? Pobogu, dakle, to... Nego, slušaj, da ja tebi kažem šta ti hoćeš od mene, pa da se mi na vreme razilazimo. A ako bih vam rekao da znam ko je pravi otac vaše ćerke, jel biste vi tada tako nepromišljeno oterali? Da li kapiraš da se Aleksa polako infiltrira u tu kuću, da je opet u super odnosima sa svojom mamicom i da se toliko približio onom kretenu Luki, da su sada zajedno u mamicinom krevetu. Šta pričaš ti? To što si čuo, zajedno su u mamicinom krevetu. Spavaju, trezne se, nemam pojma šta rade. Crkli obojica, da Bog da. Jebote, ja ne mogu da verujem šta se meni dešava. Pa znači da je stvar veoma ozbiljna. Ma jo, uopšte nije ozbiljna, ma uopšte. Dobro, ajde prekini sa tom tvojom ironijom. Ajde, polazi. Gde? Idemo kod sudije Obrenovića. Šta, ja ima da se gledam s njim? Polazi odmah. Treba mi svedok. Kakav svedok? Šta, hoćeš da ga ubiješ, ne razumem? Da. Ajde. Dobit ćete doručak, ali prvo morate da popijete ovaj raso. Šte? Raso je dobar za mamurluk. Samo mamurluk će da prođe, a bruka će da ostane. A ti? Ti si me totalno razočarao, si me totalno. I tebe je ovaj mali pokvario. Zvao me je Bruner. Bio je jako neprijatan. Ja sam zabrinuta za svoju bezbednost i za svoj život. Vi znate kakav je on kada mu se neko suprotstavi. Znam. Osećam da to nije sve. Matija, ne znam zašto. Već izvesno vreme sumnjam da ima neka veza između njih dvojice. Ja ne želim da budem deo Brunerovih prljavih planova. Istorija tvog i mog odnosa je takva da mi treba malo više vremena da poverujem u iskrenost tvojih reči. Kažu da život piše romane, kažu da život nije fair. Ponekad pogodi, ali često mane, i sve je neizvesno. Osim sudbine, kao u ljubavi i u ratu, za se nema pravila. Imaš jedan život, samo jednu šansu.
šansu da postaneš nikom, jer zvezda sve mi da. Igra sudbine kao kolo sreće, nekoga hoće, nekoga baš neće, kao na ruletu sve se okreće, a mi smo taoci svoje sudbine. Samo lako da muškarac zglajzne sa pravog puta. Bruka, bruka! E, šta jo? Ja šta ćeš ti ovde? Kako si se ušunjala u kuhinju? Ja sam mome zetu spremila čorbicu. Vau, wow, Buki. Da, da. Ajde, odmah pojedi. Odmah ti se sve razbistri. Iskusna terapeutkinja alkoholičara. Prvo uzmi ovaj raso. Bolje čorbicu. Pa ja sad nešto gledam. Možda bolje čorbicu. Prvo čorbicu. Liki, aj molim te, trkni do kuhinje, donesi jedan tanjir da ne jede dečko iz šerpe. Pa kad si me tako lepo zamolio? Super, hvala. Ajde, ovo je užas, znaš. Gafaka! Spere. Evo, izvoli. Ajde, jedite, jedite, pijandure, jedite. Hajde, neću da vas čekam ovde ceo dan da me podsjećate na užas koji ste nam priredili. Ma neka si se ti malo napio, šta? Mislim, valja ponekad da čovek da sebi oduška, je li tako? Mislim, muškarac si... E. Hoćeš ti da učutiš ili da budeš učutkana? Mila, stvarno preteruješ. Napio se pa šta? Koda je to nešto bitno? Znam, ali Aleksa se nikad nije napio. Pa dobro, mora čovjek da se napije jednom u životu. Pa nije on neki šonja, nego pravi muškarac. Samo kažem da mi je čudno. Kada mi je gospođa Ada javila da njih dvojica spavaju kod nje. E, to bi volela da vidim. No, ja uopšte nemam želju da ga vidim sa Lukom. E, stvarno si do sada. Pa vidi o čemu pričaš. A ja sam tako lepo počela da ti pričam kako je ovde bio najlepši muškarac na svetu koji me je gledao tako zaljubljeno da sam se ja paralisala. Oh, ja man, Jelena. Pa po ko zna koji put zaustavi se ženo. E, nastavit ću tamo gde sam stala. Dakle, umesto da pričamo o mojoj novoj ljubavi, mi trabunjamo o Aleksinom pijanstvu. Baš si sebična. Majko mila. Ja moram da krenem sam. Gde ćeš ti? Pa nigde ti ne ideš. Nigde. Ajde, jeste posrkali tu čorbuljetinu? Ako ste posrkali, onda da vas obavestim da je veliki odmor završen i da upravo počinje čas razrednog starešine. Pijandure za ručice i u sobu. Ajde, a ti tutaj na sprat. I nemoj slučajno da sam te videla da viriš ili da prisluškuješ. To će ti biti poslednje što si u životu čula. Ajde, tutaj. Ajde, idemo, idemo! Sve krokodil do krokodil. Opusti se, bre, stalno si u nekom grču. Tihomire, opustit ću se kad ja budem htela da se opustim. Ili kad mi to okolnosti dozvole. Kući mi, bre, svaki dan bukti neki rat. A po tebi ja bi trebalo da meditiram.
Ili da ti pletem vunane čarape da zaštitiš prostatu. Ali kako ja uvek završim na tapetu, e, to je misterija. Pa nema tu nikakve misterije. Ti se sam prostraš. A ti nemoj da brineš. Imam rešenje za tvoj slučaj. Rešenje? Za moj slučaj? Pa da. Nemoj, molim te. Vidi ga budala što se odmah obada, a ne pita koje rešenje imam za milion od njegovih problema. Pa ja bih se plašio da pita. E, samo kažem. E, ko Boga te molim, nemoj ništa da se mešaš. Ja ću sve sam da sredim. Hoćeš, kako da nećeš? O, što ćeš da rešiš? Pa ti da si mogao nešto sam da rešiš, ne bi dozvolio da te onaj novobogataški kreten zove ubicom. A taj isti kreten koji je usput i sileđija, jer te je tukao, eno ga sada pijanči sa tvojim rođenim sinom. Pa su još zajedno i završili u krevetu. Gospod, ova civilizacija se okrenula na tombe. Dobro, i šta ćeš ti tu da rešiš? E pa, ja svoje planove držim u tajnosti, da bi bili efikasni. E, toga se treba bojati. Ti, Tihon, nemoj ništa da se plašiš. I opusti se. Ti mi nisi ni u petogodišnjem planu, pa ni u onom dosmrtnom. Ja ću da pričam i sa Lukom i sa Aleksom. Hoćeš, hoćeš, kako da neće? Ovo što ćeš da pričaš? Isto kao što i mene večeras čeka audicija kod papa. Audijencija. Pa to sam i rekla. Samo da zabradim crnu maramu, pa trk kod pape, da se on i ja lepo iščakulamo. E tako ćeš ti da pričaš sa Lukom. Samo da se zabratiš. Nemoj da se opereš. Ona će svoje da uradi i tačka. Majko moja, ja ću da se ubijem, stvarno, Peli. Ja imam pravo na svoj sopstveni život ili nemam? Imaš. Ali je tvoj život katastrofalan. Da li jedno ne dozrelo, prezrelo? Vidite, molim se. Što je nerviraš? Ona nije normalna. Što je nerviraš? Ma mrš, bre! Jesmo se razumeli? Ralila, ako si završila, ja bih stvarno morao da krenem. Aj, kreni, ajde, idi, beži, beži. Ali znaš da si kriv. Šta si se okomila na dečka ko da je ubio neko? Pa jeste, jeste. Ubio je moje poverenje. A ja bih ruku u vatru stavila da on to nikada neće uraditi, nikada. Ma nemoj, ja bih stavila tu ručicu u vatru da se Ada nikada neće ljubiti sa nekim posle Boška. Ma sram te bilo, balavče jedan. Kako uopšte to možeš da me pitaš? Zar ću ja sa tobom o tome da raspravljam? Probudili ste se. Lepo. Ja stvarno moram da krenem sada. Sedi, da malo popričam. Lila, možeš li da nas ostaviš malo nasam? Pa ne mogu. Lila, molim te. Dobro, dobro. Pričat ćemo kasnije. Znači, sad ćeš i ti da nam držiš predavanje. Ne, neću. Šta nećeš? Pa to, neću da vam držim predavanje. Hoću da vas upozorim na jednu stvar. A da više nikada ne pijemo. Tretiraš nas kao klince, kao da imamo 13 godina. Uopšte nisam htela to da kažem. Meni je čak bilo i simpatično to vaše pevanje. Zaista mi je bilo simpatično. Dobro, šta je onda upozorenje? Mislim da sad moramo biti na oprezu. Bruner nešto smera. Bruner? Da. Pretpostavljam da imaš neke konkretne informacije. Ne znam još detalje, ali sam sigurna da možemo očekivati neki jači udarac. Verovatno imaš neki plan već. Malo sam razmišljala. I šta si smislila?
Aman, ženo, smiri se, zavrte mi se u glavi. Aman, Vukašine, da li si ti svestan u kakvi smo mi opasnosti i koliko taj čovjek može nama da naudi? Rušiš svoju reputaciju. A o što me briga baš, da ti kažem. Nego ako taj Zvonimir sazna da smo mi Žaklinini roditelji, onda će da mu ucenjuje, he? Jel? I ti misliš da će to sa tim ucenjivanjem ići lako pored mene? Pa šta ćeš da uradiš? Ja nikada svoje poteze nisam najavljivao. E, Boga mi, meni ćeš morati, zato što se ovde radi i o meni. Mm? Pa dobro, Boga mi, neću. Dobri potezi se nikada ne najavljuju preko megafona. Ali budi uverena da sve ove poteze vuče Brunar i on je taj koji hoće da te ucenjuje. Slušaj, Vukašine, molim te, nemoj slučajno, evo ja te molim, da uradiš nešto što bi moglo da naškodi mom poslu. Ne brini ništa, neću ništa uraditi što bi moglo da naškodi naše ćerke. A za sve ostalo me zabole, znaš šta me zabole? Ajde, Vukašine, molim te. Posao, ma nemoj. Ajde, uđi. Recite, profesore. Sedi, Mariko. Morat ćeš da se podsjetiš nekih veština sa obuke. Ja to nikad nisam ni zaboravljao. Odlično. Pred nama je jedan vrlo ozbiljan posao. Za vas, sve, profesore. Treba da izvučemo jednu Sominu na obalu. Da se praćaka na suvo. Dakle, da postavljam mrežu. Postavim mrežu. Sa zadovoljstvom. Ajde mi smisli neki razlog da ja opet odem do Ade. Znaš da ga vidim. Marinko. Moj Marinko. Jelena, ti vidiš ono čega nema, a ne vidiš ono čega ima. Šta sam ja, neka luda? Ti misliš da ja fantaziram? Pa kako bi uopšte mogla da zatvorim oči pred nekim ko me tako zaljubljeno gleda? Malecka, tebe tražim. Došla sam da izrazim svoju žensku solidarnost zbog onoga što ti se dogodilo. Ja te najbolje razumem. Šta mi se dogodilo? Jao, mala, mala, mala. Čija majka crnu vunu prede? Što ti misliš da ja ne znam, a? Pa eno, ceo grad priča kako ti se sadašnji dečko propio sa tvojim bivšim dečkom u nekoj birtijetini. Aj, što su se propili? Aj, to manje više nego što se oni tamo grle i ljubakaju. E, ljudi moj, joj! Grle se i ljubakaju! Ne, pazi. Pa ja nikada neću razumeti ove mlade muškarce. Pa zašto se oni međusobno grle i ljube pored toliko lepih mladih žena? I šta, to tebi kao normalno, a? Tebi je to kao normalno, ti kao nikom ništa, a? Pa, draga moja, ja mislim da ne može da bude normalno da se druže. Sin jedne bivše majke, jedne sadašnje majke i dečko jedne bivše devojke i jedne sadašnje devojke. To nije normalno, ne. Pazi, ja to ne bih tolerisala, ne. Ja to ne bih tolerisala, sve da mi neko kaže da ću čitavog života ostati u sedelici, a to mi uopšte nije u planu. Dobro, izvini, molim te, šta ti hoćeš od mene? Devojčice, a ja samo hoću da ti otvorim oči. Ljubav je slepa, dušo moja. Pa čekaj, ti ne primećuješ da ovaj tvoj beži od tebe u alkohol, a? Ne primećuješ, ja bih razmislila malo o tom predlogu za svadbu, znaš. Mislim da je to samo, kako da kažem, da je to više kao neki trik. Muškarac koji se bacio na alkohol, to nije muškarac koji je željan braka. Ne. Kada muškarac pre svadbe odlazi u alkohol, to znači da se njemu uopšte ne ženi. Pazi šta ti kaže, ja to najbolje znam, veruj, pa to ne zna niko bolje od mene. Ja sam ti, draga moja, ostavila za sobom čitav garnizon tih predbračnih pijandura. E, znam ja te plašljive alkose ko zlu paru. Ćao. Ćao. Jer ste videli Aleksu, treba da završi neki ugovor, danas je rok. Pa Malecka. Pa jesi ti jedina ovde potpuno neupućena. Pa čekaj, pa šta je ovo? Pa ti kao da
spala s kruške. Pa čekaj, ti jedino ovde ne znaš da su se Aleksa i Luka zajedno propili u nekoj birti. Molim? E, ajde, uputite je malo, ispričajte ovo što sam vam ja ispričala. Onako napravite jedan lep, simpatičan, fin siže. I molim vas, ne zaboravite moje iskustvo. To je u ovoj priči ipak najvažnije. Vidimo se, doviđence, ćao! O čemu ona priča? Napusti je. Lupa kao po običaju. Pa, dobro, Aleksa neće doći, jel? Neće. Je li to neki problem? Kao da će firma da propadne ako se on jednom ne pojavi na poslu. A što si nam ti nervozna danas, a? Zato što su svi sebični i misle samo na sebe. I zato što nikome ne mogu da kažem radosnu vest o sebi. Pa evo, reci meni. Evo, ja ću da te saslušam. Koja je to radosna vest o tebi? Ljubavna. A, pa nisam ti ja baš neko ko... Ko se intimizira na poslu. Pa ti onako to ne bi razumela. Pa kad se neko zaljubi u tebe, da ćeš shvatiti. Jelena, sad ti stvarno preterao. Prosti je. E, pa ja ću lepo da odem kod Katarine, njoj da ispričam, jer će ona jedina da me razume. Ne obraći pažnju na nju, opet je isripovala da je muva neki lik. Ma, opusti se, nema problema. Nego, ne treba mi Aleksa zbog ugovora. Jel ponovo neki problem? Hoćeš da zovemo inspektora Cole? Ne. To je sve okej. A našla sam neka dokumente, vola bih da on to pogleda. Jel nešto u vezi magazina? Ne. U vezi Matije. U vezi Matije? Da. Reci mi, dokle si stigao sa mojim slučajem? Našao sam sudiju koji će presuditi u tvoju korist. Dobro, ajde mi sad lepo objasni šta to tačno znači. Ali razumljivim jezikom, a ne tim tvojim pravničkim forama. To znači da će sudija koji vodi tvoju brakorazvodnu parnicu u potpunosti razmotriti i uzeti u obzir tvoj predbračni ugovor. Da, ali šta to konkretno znači, s obzirom da Ada ima pravo da upravlja Lukinim delom imovine 10 godina? Sudija će i to razmotriti, ali to će smatrati vrlo nevažno. Šališ se? Ja? Ja se nikada s tim stvarima ne šalim. Čekaj, bez obzira na ono što su oni overili kod notara? Bez obzira. Tek tako? Pa nije tek tako. Sudija koji vodi tvoju brakorazvodnu parnicu i ja smo pregledali sva dokumenta. I našli smo rupu u zakonu i shodno tome donećemo odgovarajuću presudu, tako da niko neće moći da se na tu presudu žali, niti da je obori. To znači da ne moram da čekam 10 godina? Ne moraš. A ako se budu žalili? E, ako se budu žalili, onda to ide u Vrhovni sud. Znači, kod mene. Znači, garantuješ? Garantujem. Vidim, ja sam ušla u ovu igru i sve sam stavila na ovu kocku. Znam to. Zato ne moraš to da mi ponavljaš. Nemoj da ti je palo na pamet da me zajebeš. Veruj mi, to će ti biti poslednje u životu. Dobro, jesam li ja tebe ikada u životu za bilo šta prešao? Ovo nije bilo šta. Ovih dana krećem u akciju. Kreni i opušteno. Opušteno će biti kad budem bila razvedena i bogata. Thank you.
Strahinja, bojim se. Ljubavi, nema čega da se bojiš, polako uspećem. Mnogo sam čitala o tim veštačkim oplodnjama, ali... Šta ali? Šta ali? U mnogim slučajevima to ne uspe. Nado, pogledaj mi. Ti i ja smo već uspeli. Razumeš? I pobedit ćemo u ovoj velikoj borbi. Ja sam svoju najveću bitku izgubila. Ali pobedit ćeš u ratu. I to je naša najveća borba. A šta ako ne uspe? Nado, ja tebe volim. I hoću i ti mene da voliš i to je najbitnije. Znači, ti se bojiš? Bojim se. Bojim se jedino tvog razočarenja. I svoje nemoći da ti pomognem u toj borbi. Ako ne uspe. Da mogu nešto da te zamolim? Šta? Ajde da u sve ovo uđemo optimistični da ćemo uspeti. A to ako da ostavimo za kasnije. Strahinja, ne želim uopšte da te... Šta? Ja ne želim da živim život bez tebe, shvati već jedno. Ja želim tebe. I kad imam tebe, imam sve. I ljubav i sreću. A dete? Imaćemo i dete. Naše. Naše. Na bilo koji način da dođemo do njega, to je naše dete. A mi ćemo biti njegovi. Strahinja, ne želim da te lišavam. Meni nije bitna genetika. Bitna mi je ljubav. Smo pogrešili što nismo drugima rekli da danas idem da radim ovo. To je tvoja želja i siguran sam da nismo pogrešili. Bože, čime sam ja tebe zaslužila? Sobom. Mnogo te volim. I ja tebe. Beskrajno. Ajde, zakasnit ćemo, požuri. Ej, ti i ja kad smo zajedno, ne kasnimo nigde. Ajde. Ajde. Ima li koga? Nema niko. Ja stvarno ne znam gde je Nada. Najavlja se na telefonu, danas nije bila na poslu. Mada rekla mi je da nešto treba završi sa Strahinjom. On, njih dvoje, stalno nešto muljaju, znaš, i stalno nađu način kako da zbrišu s posla. Nemam pojma šta je u pitanju, ali nešto se stalno domunđavaju u poslednje vreme. Možda hoće da se venčaju? Ne? Ništa nisu spominjali venčanje. I na kraju ću samo ja da ostanem sam. O, Bato. Pa nećeš. Sve dok sam ja živa, ti nikad nećeš da ostaneš sam. Ja sam probao da pričam sa Jelenom, ali ona... je nepopravljivi kreten. Ali znaš šta? Šta? Mislim da imam rešenje. Kakvo rešenje? Pa, da bi se ona zainteresovala za tebe, moraš da je potpuno ignorišeš i da je ne primećuješ. Pa to je nenormalno. Nisam ja zaljubljena u nenormalnu osobu, nego ti. I čekaj, ti misliš da to može da uspeš, da? Ne mislim. Ja sam 100% sigurna u to. Ćao.
se to nama probudio u kasno popodne. A, o, burazero, ali bazdeš na alkohol. Ljudi, stvarno izvinite, ja... Izvinite, šta se bre peceš, bre? Šta ti je, bre? Kakva je to grižnja savesti? Pa kad bi se ja stideo sebe zbog svakog mog pijanstva, pa treba bi još jedan život da živim i da se stidim. Moj ne lupa i gluposti. Ti, alkoholizam, to je posebna priča. Ajde, molim te, seti se samo u sobi šta je bilo svoje vremena. Pred bratom, pred sestrom. Si ljubila ovog dotičnog gospodina kad ti nije bio niko i ništa. Je li tako bilo? Istina. Istina. Da će tebi istina, znaš? Ajde, molim te, Debeljko, ostavi nas malo nasamo. Ostavit ću vas malo nasamo. Ajde. Izvini. Nema potrebe da mi se izvinjavaš. Samo sam se stvarno zabrinula. Ma znam, znam, nego je sve ovo nekako nadrealno. I Luka mi je rekao da je Ivan ubio Olgu. Ma gluposti. On se nikad neće osloboditi tih fiksacija. Znam, znam, svestan sam svega toga, ali... Ne znam, nekako mi se sve skupilo i... Aha. A šta ti se sve skupilo? Mislim, slušaj, Aleksa, da ti kažem nešto. Tebi ako je frka da uđeš u brak i ako zbog toga počinješ da pičeš... Odmah da te zustavim. Odakle tebi ta glupost? Pa sve tako izgleda. A i Dijana misli... Dijana misli. Samo mi reci, kako si te dve reči sklopila uopšte u jednu rečenicu? Dobro. Ej, a je li je tačno to da ste ti i Luka pevali Adi? Otkud znaš? Pa pričala sam s njom. Nemam pojma. Mama Juanitu. To je bila omiljena pesma moje mame. Nisam znao. Eto, sad znaš. A hoćeš i da mi otpevaš nekad? I otplesat ću ako treba. Treznio si se. Ajde, pucaj s vrata. A što tako? Baš sam ovo veselo rekla. Veselo si rekla? Da. Jel ti misliš da sam ja kreten? Ne mislim. Samo sam te se uželela. Ti si se mene uželao. Da, ne znam što je to toliko nenormalno. Pa kako što je? Pa nenormalno je zato što ko šta radi, ti meni prigovaraš. Evo ja sada očekujem da mi držiš predavanje ovde. Kako sam se i zašto sam se napio s Aleksom sinoć? Taj kreta me uopšte ne zanima. Ona je. A šta te zanima? Zanima me ovaj frajer ovde. Pa šta je sad je? Imam jedno iznenađenje za tebe. Kakvo? Uplatila sam u hotel i ima spa. A kome si uplatila? Pa nama. Idemo ti i ja sami. Ne želim nikoga da vidim osim tebe. Izvinite. Ćao, doviđence. A kada idemo? E, to je iznenađenje. Samo ću te kidnapovati i odvesti. Čekaj, možemo pre tog kidnapovanja malo da provežbamo neke stvari, da ne idemo nespremnica. Možemo. Pa je.
Ali, idi se istuširaj pre toga. Dobro sam. Ej, ja sam. Sam se upecao. Zar si sumnjao u mene? Oj, kakva morončina, stvarno je poverovao da ga želim. Bliži se kraj ove horor priče. Pa dobro, da li je moguće da vi nama ne kažete da je Nada otišla na veštačku oplodnju? Ja samo nije htela da se bilo ko uzbuđuje zbog toga. A ja? A šta je ovo nego uzbuđenje? Gledno je da je Sofija nešto smislila. Zato moramo što pre da uradimo ono što smo počeli. Verujte mi, ja na tome radim non stop. Moramo biti spremni. Bićemo spremni, gospođo, ne brinite ništa. Samo ja i ti zajedno možemo biti bogatiji od svih njih zajedno. Plan je? Plan je da im uzmemo sve. I Bruneru, i Adi. Uskoro će sve ovo biti samo prošlost. Prisluškuješ, a? Jel te to gazdarica poslala? Samo me zanima šta pokušavaš da saznaš. Ne želim da se raspravim sa vama. Ma nemoj. Pa jesi mislila da ću tako lako da te pustim, jel? Htio sam da vas pitam u vezi još jedne stvari koja je meni veoma bitna. Kaži, neki problem? Da. Veliki. O čemu se radi? O ubistvu. Kakvom ubistvu? Dobar dan. Mila? Da? Gospođa Ada me je poslala, pošto treba da je pošalje... Ja sam Jelena. Sigurno mene tražite. Ne, ne trebaš mi ti. Kako to mislite, ne trebam vam ja. Mislio sam da te vodim u onu birtiju koju si se napio sa Aleksom. E, vrhunsko mesto. Može se peva. A ja tebi ličim na neku pevačicu, jel? Ne. Ti meni ličiš na... Na? Na nekog kome treba... Šta? Da se peva.